Pomaže Bog, dragi prijatelji, draga braćo i sestre, poštovana gospodo hrišćanska. Nadam se da ste svi dobro, da ste svi živo i zdravo i evo, slava Bogu, i večera smo zajedno na ovom našem YouTube kanalu Žive reči i kao što smo to već nekako i uobičajili i svi već znamo da večer započinjemo molitvom, a da u nastavku se družimo i razgovaramo na neke nama zanimljive teme vezano za život, vezano za našu veru, za život u crkvi. Tako da ćemo, ako Bog da, večeras imati, verujem, jedno divno druženje sa mojim dragim prijateljem Dimitrijem Stikićem, veoma značajnim čovekom u našoj svetoj crkvi, misionarom, čovekom koji se bavi misijom crkve na jedan veoma specifičan način, veoma kreativan način. Tako da i on i ovogodišnji organizator ovog predivnog događaja koji će se, ako Bog da, sutra desiti na Adi, te ćemo večeras iskoristiti priliku da o tome kažemo nekoliko reči, a nadam se da će nam se tu uključiti i otac Predrag možda malo kasnije, ako bude imao vremena, ako ne, svakako ćemo pustiti jednu pozivnicu i od njega. Da ste živi, zdravi, da ste blagosloveni i da počnemo sa molitvom. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Blagosloven Bog naš, svagda, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Slava tebi, Bože naš, slava tebi, Car nebeski, utešitelju duše istine, svuda prisutni, sve ispunjavajući, riznice dobari, životodavče, dođi useli su nas i očisti nas od svake nečistote i spasi blagi duše naše. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Presveta Trojice, pomiluj nas. Gospode, očisti grehe naše. Vladiko, oprosti bezakonja naša. Sveti, poseti i isceli nemoći naše. Imena Tvoga radi. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zlog. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Pomiluj nas, Gospode, pomiluj nas, jer mi grešnici, nemajući nikog opravdanja, Tebi kao vladaru prinosimo ovu molitvu, pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Gospode, pomiluj nas, jer su Tebe uzasmo, ne gnevi se jako na nas, niti pominje bezakonja naša, nego i sada kao mnogo milostiv pogledaj i izbavi nas od neprijatelja naših. Jer si Ti Bog naš i mi smo ljudi Tvoji, svi smo u delu ruku Tvojih, ime Tvoje prizivamo i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Otvori nam dveri milosrđe, blagoslovena Bogorodice, da ne propadnemo mi koji se u Tebe nadamo, nego da se Tobom izbavimo od beda, jer si Ti spasenje roda hrišćanskoga. Gospode pomiluj, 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 Gospode pomiluj. Bože večni care svakoga stvorenja, koji si mu dostojio da doživim do ovoga časa, oprosti mi grehi koji učinih ovoga dana, delom, reči, mišlju
I očisti, Gospode, smirenu dušu moju, svake prljavštine tela i duha. I daj mi, Gospode, da mi sanove noći prođu u miru, da bih ustavši sa skromne postelje ugađao presvetom imenu Tvomu sve dane života svoga i pobedio telesni i bestelesne neprijatelje koji voju na mene. Izbavi me, Gospode, od sujetnih pomisli ređevih želja koje me prljaju, jer je Tvoje carstvo i sila i slava, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospode Bože naš, što sagreših ovoga dana, rečju, delom i mišlju, oprosti mi kao blagi čovekoljubiv, podari mi miren i tih san, pošalji mi svog anđela čuvara koji me zaklanje i čuva od svakoga zla, jer si ti čuvar duše i tela naših i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Anđele Hristov, čuvaru moj sveti, duše i tela moga pokrovitelju, oprosti mi sve što sagreših u današnji dan, izbavi me od svakog lukavstva neprijateljskog mi protivnika, da ne bih nikakvim grehom razgnevio Boga mog, no moli se za mene grešnog i nedostojnog slugu da me pokažeš dostojno dobrote. I milosti sve svete Trojice i Matere Gospoda moga, Isusa Hrista i svi svetih. Amin. Nadanje je moj Otac, pribežište moje Sin, zaštito je moj Duh Sveti, Trojice sve sveta slava Tebi. Amin. Dostojno je Jakovo istinu, blažiti Tja, Bogorodicu, prisno blaženuju i preneporočnuju, i Mater Boga našego, česnjejšuju, heruvim i slavnjejšuju, besravnjenija serafim, bezislenija Boga, slova rošuju, sušuju, Bogorodicu Tja veličajem. Blaga Majko blagoga Cara, sve čiste i sve blagoslovena Bogorodice Marijo, milost Sina Tvoga i Boga našeg izli na moju strasnu dušu i Tvojim molitvom uputi me na dobra dela, da bih ostalo vreme života svoga proveo bez poroka i Tobom raj našao, Bogorodice Djevo, jedina čista i blagoslovena. Amin. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo Te, usliši i pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za svjetjejšeg patrijarha našeg Porfirija i preosveštenog episkopa našeg Davida, za časno sveštenstvo u Hristu, đakonstvo, prepodobno monaštvo, za sav klir i verni narod. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Dragi prijatelji, da se pomolimo i za sve vas koji ste večeras ovde sa nama ili koji ćete slušati i učestvovati u molitvi kasnije. Još se molimo za braću i sestre naše, koji se moliše nas, nedostojne da se za njih molimo, i za sluge Božije, ktitore, priložnike, osnivače naših svetih crkava, za braću i sestre naše koji boluju, stradaju, pate, koji su na teškim radima, zatočeništem, udovice, siročad, trudnici, porodilje,
sve one koji su u bilo kakvoj nevolji, opasnosti i nuždi, sve one koji su po bolnicama, koji boluju od raznih neizlečivih bolesti, koji su ozračeni, oni koji su na samrtnom odru i oni koji su lišeni pričaće tajnama Hristovim, i za braću i sestre naše, za koje niko neće ili nema ili ne zna Bogu da se moli, i za sluge Božije. Pomeni Gospod. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Braćo i sestre, da se setimo i svih naših upokojenih. Pomeni Gospod, oci, braću našu i sestre naše, ustanu nadi na vaskrsenje na život večni, i sve upokojeno po božnosti i veri oprosti mi svako sagrešenje, hotimičan i nehotičnom, sve što sagrežeše rečju, delom ili mišlju, svelih umesa svetlu, umesa svežine, umesta odmora, odakle odbeže svaka muka, žalost, tuga i uzisanje, te gledanje lica Tvoga veseli se od veka svete Tvoje, i darujem carstvo Tvoje učeće večnim iskazim Tvojim dobrima i naslađivanje Tvom beskonačnim blaženom životu, i da im se oprosti svaki njihov greh, voljni, nevoljni. Gospodi pomiluj. Jer si milostivi čovekoljubi Bog, i Tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Premudrost, Oče blagoslovi. blagosloveni Hristos Bog naš, svagda, sada i u vekove vekova. Amin. Utvrdi Bože narod naš u svetu neporočni veri pravoslavnih hrišćana u vekove. Presveta Bogorodice, spasi nas. Česnjejšuju heruvim i slavnjejšuju besravnjenija serafim, bezizljenija bogaslova rošuju, sušuju Bogorodicu Tja veličaje. Slava Tebi, Hriste, Bože nado naša, slava Tebi. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i nini i prisno i u vijeki vijekova. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Oče blagoslovi. Onaj koji jeste Hristos, istiniti Bog naš, koji je blagoizvoladan ispošlje Duha svoga svetoga na sve svete učenike i apostole, molitvama sve čiste matere sveti slavnih, svake hvale dostojnih apostola, svete mučenice Akiline, čiji spomen slavimo, sveti srpski prosvetitelji i svetitelja, Simeona Mirotolčevog, Save, Arsenija, Maksima, Vasilija, Petra i Nikolaja, Pavla, svetog Avijustina Ćelijskog, Simeona Dajbapskog, Prohora Pčinskog, Jovana Rileskog, Nauma Ohridskog, svetoga velikomučenika kneza Lazara Kruševačkog i Kosovarskoga,
prepodobne matere naše Frosini Evgenije, svetog despota Stefana Visokog, svetih noprosijavših svetitelja Tumanskih Zosima i Jakova, sveti pravini bogoroditelju Jakima i Jane, i svi sveti da nas pomiluje, da nas spase kao dobri blagi Bog, koji voli čoveka. Amin. Molitvama svetih otaca naših, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj i spasi nas. Amin. Dragi prijatelji, braći i sestre, da ste živi, zdravi, da ste Bogom blagosloveni na mnogi na blage godine. Gospod da vas čuva, da vas štiti, da vam podari svakog zdravlja i napretka. Svima vama koji ste u nekoj nevolji, u opasnosti, svima vama koji ste u bilo kakvoj nuždi, da Gospod podari snage da se izborite sa vašim iskušenjima. Naravno, svi imamo različite iskušenja u ovom životu i to nije nikakva novost, naravno vama reći i to. I to svakako znate. No, nama hrišćanima te muke i nevolje koje znaju da zadese na ovaj ili onaj način jesu upravo tu da bismo se mi kroz njih ojačali i postali upravo pravi hrišćani koji dobar rat ratuju, koji trku svrše i veru sačuvaju. Zato ja vam želim naravno od Gospoda svakog zdravlja i napretka. Mnogo vam hvala što ste sa nama. Svakako sad su ovi dani kada je velika toplota, velika vrućina i naravno nemaju svi strpljenja da budu tu svako večer sa nama. Ovo je neki naš svojevrsni podvig i naša radost. Znate koliko god je teško, jeste i veoma radosno i tako osjećamo neku divnu energiju, jedan divan odnos koji gradimo između nas. I vi to svakako znate i očekujete da iz večeri u večer budemo sa vama. Mi ćemo se svakako truditi koliko to možemo, a eto, vi nam dajte, eto, bar, ako ništa više, bar molitvenu podršku, a to je zapravo i ono najviše što možemo dati jedno drugome. Takođe, verovatno ste primetili da na našem kanalu smo započeli jedan novi serijal gde ćemo postavljati kratke video uratke sa onim događajima i pričama za koje smatramo da će vama biti na izgrađivanje vaše vere pravoslavne. Svesni smo činjenice da nemaju svi vremena da budu sa nama 2 sata, nekad znamo da ostanem i duže, zavisi kako nas ponese i tema i atmosfera. I svesni smo te činjenice da brzo živimo, da ljudi nemaju vremena da se bave teologijom, da onako studiozno govore o crkvi, te smo započeli pravljenje tih kratkih video uradaka sa eto nekim odabirom za koje mislimo da će vama nešto značiti. Vi ćete svakako to vidjeti i naravno ja vas molim da zapratite naš kanal, da lajkujete ovaj video, naravno ako vam to nije teško, i naravno da podržite, već to znate, imate link u opisu ko želi, svakako to mnogo znači da bismo mogli i dalje da radimo. Sada, dragi prijatelji, ja bih u ovu našu emisiju pozvao, kao što sam najavio na početku, mog dragog prijatelja i brata Dimitrija Stikića, koji će nam se javiti direktno iz naše patrijaršije i da ćemo večeras govoriti o ovom događaju koji će, ako Bog da se desi sutra. Te, evo, nadam se da se, brate, dobro čujemo. Evo, ja te čujem. Odlično, pomaže Bog, brate Dimitrije. Bog ti pomoga. Kako si, da li si dobro? Bogu hvala, dobro je. Kako ono naši kažu, kako drugi hoće, ali ne damo se.
Pa otprilike tako uvijek biva. Jesi li umoran, možda je bilo danas toplo, vruće, kako je danas, kako si preživio ovaj dan? Znaš kako, nekako telo se adaptira valjda i na toplo, a onda malo uđeš u kola klima, malo kancelarija klima i taman to bude negde, taman se nađe neka sredina, da nije ni baš onako lagano, ali nije ni mnogo teško. Nekako kad rad nosi čoveka sve je lakše, zato naši su stari živjeli po 100 godina, kaže, kad je bio Prvi svjetski rat, čudili se Nemci kako naša vojska može bez hrane, može uzbrdo, nizbrdo, sneg do vrata, nema veze. Ona je jedan nosio top preko Kajmakčalana, nije teo da ga se odrekne i tako dalje. Kaže, francuski general mu salutirao kad ga je video sa topom na krfu. A zašto je to tako bilo? Zato što su oni bili specijalci života. I oni su orali, kopali ledinu i hranili po 10-12 dece i nijedan dan im nije bio težak. Zato su oni bili zdravi ljudi. Sviđa mi se te izraz specijalci života. Pa zar nije tako? Jeste, odlično. I kad vidiš onaj simbol oko Sokolov, onaj vojnik koji je bio, da kažem, ode pa uhvati, kako kaže, živu reč, ode među njih pa dovede jednog da kaže koliko ih ima i tako dalje. Ali on nije bio Rambo nikakav. Vidi, mi ne moramo da izmišljamo junake, ni Amerika mora da izmišlja super heroje, super ovoga, super onoga. Mi imamo malo, evo, odeš po nekom selu, tu vidit ćeš nekog Gajduka i dan danas, koji je odličan primer dobrog čoveka koji poštuje Božju tvorevinu i ljude oko sebe i živi svoj život najbolje što može. Tako je, evo, čuo sam pre neki dan, zapravo znam za to, da, na primjer, na velikim temperaturama nije dobro samo piti vodu, naravno, treba piti vodu. Ali kaže da, na primjer, da su naši kosači, oni koji su išli da kose, da su uvijek pomalo pijucnuli, što bi rekli, pomalo rakije. Rakice, jest. Tako je, i da onda prvo lakše se radi, naravno, a i manje se nekako znoji čovjek. A ovako, jeste, voda traži neki svoj proces isparenja, unošenja, trošenja, mada je hidracija je dobra svakako. Naravno. Ali i ova je dobra, isto ova rakijska, ona je u stvari, ona malo i krv ubrza dovoljno da stigne gde treba. Tako je. Da može se kreće čovjek. Što bi rekli ljudi u skladu sa prirodom, naši su upravo to znali, negde smo mi to danas zaboravili i negde bi upravo bila ideja ovog našeg razgovora da malo danas razgovaramo o ovom predivnom događaju koji će se, ako Bog da, desiti sutra i započet će svetom liturgijom i u nastavku će biti svega i svačega, pa hajdemo redom. Dakle, volio bi da nam kažeš šta se to zapravo sutra dešava na Adi i koji je smisao svega toga, pošto znamo, ne znam da li sam to rekao, Dimitrije Stikić, pored toga što je u našoj patrijaršiji i radnik patrijaršiji i čovjek koji je zadužen za marketing i verovatno ga znate iz Svetosavskog zvonca, koji je zapravo naš dečiji časopis, fantastičan časopis koji treba svako naše dete da ga ima, da je ujedno i predsjednik ovog udruženja Sveta Srbija, te eto da malo porazgovaramo koji je smisao svega toga, zašto to radite, da li to ima smisla raditi i dokle ćemo tako? Pa da ti kažem jednu stvar, prvo drago mi je što si mi dao vreme na ovom divnom portalu. Kaže, crkva je uvijek bila savremena, ovovremena. Apostoli su, evo sad smo duhove proslavili, izlazili na trgove, na krovove kuća i propovedali, to je tadašnji internet bio, to je tadašnji bio neki portal, da kažem, s kog su oni obnarodovali radosnu vest evanđelja i pronosili dalje diljem sveta. Nema veće radosti nego propovedati pravoslavlje. Ima patrijarh Pavle govorio da je pravoslavlje pravoživlje, a ovo naše sabranje u stvari naš pokušaj da tako kako govorimo, tako i živimo i da na neki način uz to sadejstvo, ajde kažem, crkva ima svojstvo sabornosti, ali i naš narod voli da se okuplja i da ima taj element zajedno sa duhovnim i onda smo mi pokušali u stvari da
oživimo zavete naših predaka i da ono što je Sveti Sava zvao u Krmčiji simfoniju između države i crkve pokušamo u jednom danu ili 2 dana na jednom lepom prostoru u našem lepom glavnom gradu Beogradu da probamo da pretvorimo u delo. I Sveta Srbija to uspeva, evo već 8 godina. Zanimljivo je da smo kroz taj naš koncept harmoničnog vaspitanja, gde deci apostrofiramo kroz jedan sistemski rad i pristup, evanđelske vrline, moralnu vertikalu, da mogu uspravno da idu kroz svoj život, da ne moraju da se saginju, da budu bolji ljudi nego što smo mi, a u isto vreme i da se bave fizičkim aktivnostima, jer ne znam koliko ljudi znaju, danas u jednom danu 40.000 pokreta manje jedno dete uradi nego mi kad smo bili deca. I u tom smislu ta statičnost je naravno uopšte nije blagoslovena. Jednostavno Bog je stvorio čoveka i rekao Adamu od znoja ruku svojih živećeš i tako dalje. Dakle, to poslušanje mi ako ne činimo, mi se opiremo, da kažem, Božjoj ideji o tome šta čovjek treba da radi. Što se tiče tela i što se tiče razmišljanja mozga našeg koji stalno radi, ako čovjek radi i razmišlja, on je uvek uključen. Deca danas takođe i tu su statična, sve im je u ovim digitalnim uređajima, na jedan klik oni dobiju bilo koju informaciju i uopšte nemaju potrebu niti volju, niti životni moment u sebi da odu i potraže neki odgovor napolju. Mi ono što radimo na sabranju jeste da posle svete liturgije okupimo ljude oko naših vitezova, znači ljudi koji neguju stare zanate, stare veštine, čobanske igre, onda sport koji je danas naravno izrastao u izuzetnu dimenziju društveno-socijalnu, gde ljudi troše neko svoje vreme, ali ovde na jedan kvalitetan način kroz divne primere naših šampiona koji definitivno da bi postigli te rezultate morali su da imaju izuzetno jak komponentu moralnog života i svi vrhunski sportisti to dobro znaju, da im je najvažnija porodica, da je svaki dan koji oni provedu posvećeni tom svom sportu, oni su u tome čitavim svojim bićem i naravno, evo slušamo i Novaka Đokovića izuzetno često da govori o duhovnoj dimenziji koja mu je potrebna, koja mu je potpora i koja mu je, kada nadiđe te fizičke spreme, potrebna da mentalno može da vlada situacijom i da nadiđe i sve one koji su u tom momentu na neki način protiv njega ili uopšte ne odobravaju to što on dobija poene i pobeđuje onoga preko puta sebe. I opet on ume i časno da pruži ruku. Znači, hoću da kažem da ti savremeni gladijatori, ako dolaze on dolazi iz milija pravoslavnog naroda, mogu jednim primjerom da zadeve čitavo čovečanstvo. I oni ga ne razumeju najbolje, naravno, koji nas danas što ne razumeju, ali definitivno mi kao stari narod smo čuvari čovečnosti. Ja sam to primetio sad, pogotovo kad se kreće malo sa decom na ovim kampovima i na Krfu i tako, onda kad Grci dođu ovde, dive se našim svetinjama, našim njivama, voćnjacima, rekama, narodu, gostoprinstvu, hrani, svemu onome što je nama svakodnevica. Nikakva sada neka posebna nam ne treba sprema da bi mi izneli kilo kajmaka ili dobro vino ili odveli čoveka u obor da ima 2 bika od 500 kila ili ne znam šta. To je potpuno jedna normalna stvar. Oni se tome dive i šuđavaju i kažu da smo mi za njih svetli primer pravoslavaca i njihova brana od onih koji bi napadali, da kažem, pravoslavlje. Naravno, što se tiče sabranja, mi smo do sada oko 160.000 dece okupljali na prethodnih 7 sabranja i te cifre uopšte mi se ne takmičimo ni sa kim, ali prosto govore da o potrebi da takvih dana od 365 dana u godini moramo da imamo još više ili što češće. Naravno, ovako jedno saborovanje zahteva jednu posebnu posvećenost, svako mora da bude nadiđen od onoga prethodnoga, znači ono prethodno mora da nadiđe ovo novije,
u sadržaju, u poruci, u radu, u broju ljudi, u reakciji ljudi, u uključenju ljudi koji žele da budu deo sabranja. Tako da eto, mi pokušavamo da sabiramo dobre stvari i da na jednom mestu čovjek kada dođe na to naše sportsko sabranje Svete Srbije, pomoli se Bogu na svetoj liturgiji, tu su svete tajne, pričešći, nakon toga ima program na Bini koji isto ima neku svoju poruku, gde mi kroz program negujemo istoriju, tradiciju, lepu pesmu, umetnost. Oko Bine nalazi se 50 sportskih stanica i kreativnih radionica gde deca mogu da probaju sve te sportove sa poznatim ljudima koji im to pokazuju i prikazuju. Tako da sve što je na sabranju je besplatno, od vojničkog pasulja koga spremamo svake godine po neku 1000 više porcija, do za decu naravno slatkiša, majica, balona, svega onoga što njima čini te sitne radosti koje im čine detinjstvo lepršavijim i te, da kažem, uspomene ojačavaju u njihovoj glavici da znaju da su bili jednog dana na Adi sa roditeljima, sa bakama, dekama i videli i sveštenike, i policajce, i vatrogasce, i lekare, i sportiste razne na jednom mestu, kako se druže i kako su srećni i kako su zadovoljni što mogu zajedno sa njima da budu tu. Iskreno se radujem što je upravo crkva taj stožer oko koga se sve sabira i najlepše od svega što taj dan započinjemo svetom liturgijom. Tako da bih volio sad da mi kažeš kako ste zamislili, kako je bio plan. Dakle, počinje sa svetom liturgijom koja počinje u 9 sati, je li tako? Tako je. Znači, to je izuzetno jedna lepa stvar. Dobro, mi kao Molim te samo ako možeš mikrofon, možda je bolje da ga nekako pridržiš rukom. Dobro, evo ovako. Onako... Okay. Tako. Dakle, što se tiče svete liturgije, ovde je poseban ugođaj duhovni, što vi tu možete da posmatrate Božju tvorevinu u sadajstvu sa svetim tajnama. Ja sam prošle godine bio izuzetno emotivno i duhovno pod izuzetnim emocijama, zato što je to kretanje neba, sunca, zraka, ljudi oko nas i svete liturgije koja je u toku davala jedan kadar predokus raja, bukvalno. Znači, nebo se spustilo na zemlju, ovde da kažem, je to otvoreno polje i svi ljudi oko tebe se mole Bogu, pogled ti dopire daleko od 200, 300, 400 metara i to su neki, kako bih rekao, to su neki momenti kad čovek shvati da je sveta liturgija zaista moment koji u našim životima moramo da čuvamo i moramo da negujemo, jer se tada nebo spušta na zemlju. To je tu toliko očigledno da naša čula tome ne mogu da se odupru. Naravno, Ada Ciganlija ima i jednu, da kažem, one lokacije da mi održavamo sportsko sabranje, ima i jednu, da kažem, mučeničku priču, tu su dosta ljudi stradalo i pred Prvog svetskog rata je bio zatvor i bilo je neko poluostrvo koje je bilo namenjeno tako nekim čudnim dešavanjima i stradanjima ljudi, tako da ja mislim da i ta molitva koju smo mi doneli na Adu isto okrepljuje i te duše mučenika i sećanje na njih koji su tu stradali, a opet s druge strane ova deca koje dolaze donose jedan novi život, jedan novi izvor života i jednu novu sveću, paljenicu za sve one svoje pretke koji više nisu među nama. Narod, deca, kad vidite par stotin ili par hiljada dece na livadi da se mole Bogu, a u isto vreme neko sedi, neko trčkara okolo ljudi i to nikoga ne remeti, zaista. To je neverovatno videti. Ili neka bakica koja je sela na stolicu ne može više da stoji, a unuka pored nje trčkara i nešto je pita, pa malo stane, pa malo sluša. To su predivne scene i vi to sve gledate i molite se Bogu i sveštenici prouznose i ektenije i đakoni i sveti darovi se pripremaju, zaista nešto što ljudi vole i prošle godine kad je bila korona, mi nismo mogli da održimo sabranje u junu i maju, kad smo to inače običavali, nego smo sačekali septembar, kad su se i minimalni uslovi stvorili, ali je toliko ljudi nas zvalo, pisalo i pitalo kada će biti sabranje.
kada će biti sveta liturgija na otvorenom, kada ćemo se družiti i tako dalje. Znači, to je nešto što je zaista potrebno. I nakon svete liturgije, propoved koja dođe, pa druženje, razgovori, osmesi, sve ono što lica ljudi nose sa sobom i pokazuju kakvog su raspoloženja i kakve su volje toga dana, i oni koji su možda bili smrknuti sigurno će tog dana na Adi Ciganliji biti oradošćeni. Ove godine, kao neki, da kažem, light motiv čitave priče, doveli smo Sportski savez osoba sa invaliditetom našim šampionima, paraolimpijcima, i smo želeli deci da prikažemo da, iako možda je život neke ljude stavio u jedan položaj koji je malo teskoban za današnje uslove života, oni ipak ne odustaju od svakog novog dana, vežbaju svoj duh, vole Boga, ne ropću na njega i postižu sjajne rezultate. Ti divni primjeri i oni ljudi koji ne mogu da sretnu na sabranju jeste prilika, kao i neke, da kažem, poznate, da kažem, javne ličnosti koje su okrenute pravoslavlju, pomažu Svetoj Majci Crkvi kad god se nešto događa, i litija i bilo koji događaj koji su van crkvenih zidina, da kažem, uslovno rečeno, oni su tu i na neki način promovišu i šire ideju zajedničarenja, onda mogu i njih da upoznaju i sretnu ih, popričaju s njima i slikaju se s njima. To je zaista jedinstvena prilika i to neka deca, evo, na primjer, nama dolaze deca sada 2 autobusa, evo, danas smo uspeli da ugovorimo i gde će spavati i kako ćemo organizovati 2 dana boravka u Beogradu iz enklava na Kosovo i Metohiji. To je divno. Ta deca nisu prdnula dalje od Niša, većina njih. Njima je dolazak u Beograd nešto neverovatno. Jedan dan ili 2 o kome će oni pričati narednih 3 meseca. I kako ih je neko dočekao i kako su upoznali i svoje drugare u Beogradu i kako su videli ovoga i onoga. Zaista, deleći, zadovoljstvo je deliti radost sa ljudima. Mene su pitali da li sam umoran, pa ne mogu da budem umoran, zato što je ovo takva vrsta energije koja daje život. Znači, ovde je punjenje konstantno, ovde se čovjek ne skida sa punjača, bukvalno je nosa ga sa sobom, a onda na sabranju se dogodi ta eksplozija vrlina i dobrote i onda shvatiš da si ponosan što si Srbin i što si pravoslavac i što si jednostavan čovjek i što možeš uzmeš tanjir pasulja i komad hleba u ruku i malo salate i da sedneš da budeš najsretniji čovjek na svetu sa svojom decom ili majkom ili kako je s kim došao toga dana na Adu. To su neke stvari koje i dalje pokazuju da mi ipak negde u srži, negde u dubini sebe nismo nikakav neki drugi narod nego naši preci. Naravno, češće moramo ove stvari upražnjavati u svom životu, podražavati te zavete, te mobe, litije, komišanja, šta se već, kako se prela ili kako se to tad zvalo, kad su ljudi tražili razlog da se sretnu, a da nešto korisno urade. Znači, to nije bilo zevanje u prazno ili kako danas kažu gluvarenje. Ovo je jedno kvalitetno trošenje vremena gde nema nijednog minuta prosutog u prazno. Čak šta više, svaki minut je uložen u nešto što će roditi nešto novo iz toga. Jednu novu životnu priliku ili priču ili emociju koja će moći da hrani te ljude i taj narod dugo vremena. I evo, zanimljivo je, nas su svi mediji prate ovaj događaj. Nema veze koliko su profila inače ovako svakoga dana. Jer evo, ja sam imao prilike pričam s jednim novinarom koji mi je malo bio onako ranije antipatičan, ali onda i on čovjek se otvorio i potpuno kaže, vi divno je ovo što radite, evo ja sam danas čekao pola sata i nisam teo da odustanem da vas ne uključim u program, smatram da je važno ovo što radite. A nikad ne bih rekao da on pozitivno razmišlja o ome što crkva radi. Smatram da smo mi generacija koja mora da ponese taj krst dalje, u ovom smislu žive crkve, jer živa crkva nosi tu liturgijsku energiju, crkvenost tu. Kaže, Sveti Nikolaj govorio za Srbe da su pobožni, ali nisu crkveni. Čini mi se da je ovo neki dobar način da ta crkvenost dobije neku
radnu temperaturu. I ti si, brate, sigurno, kad angažuješ malo crkveni odbor, pa svoju crkvenu zajednicu, liturgijsku zajednicu, pa nešto radite oko crkve, kad se oni angažuju, onda osjetiš neku radost i to zajedničarenje koje je neko doneo džak cementa ili je nešto okopao ili je promenio oluk na crkvi ili ne znam, nešto ti pomogao. Ta radost naroda da može crkvi da pomogne je velika stvar. I mi moramo takve prilike da stvaramo i da ih režiramo u realnom životu da bi ljudi mogli da budu deo crkve, a ne samo ako već nemaju tu neku naviku da nedeljom odu na svetu liturgiju, praznikom da ne rade crvenim slovom. To se vremenom, naravno, leči, ali ja mislim da je ovo dobra duhovna terapija da oni zajedno sa nama koračaju kroz taj crkveni život, radeći nešto oko te zajednice crkvene i smatrajući da, eto, i oni su dostojni da daju neku svoju leptu za tu svoju žrtvu, paljenicu pred licem Božijim. Divno je i to što si rekao da su, eto, u čitav ovaj predivan događaj svakako uključeni i ljudi koji su, eto tako, rekli bismo da rade u tom nekom medijskom svetu. Da. I da su zaista podržali čitavu ovu vašu akciju i ovo što ste osmislili. Kaži mi, koji bi dakle dalje bio program posle svete liturgije, kako ste... Pa onda tu pretežno se skupe, da kažem, oni ljudi koji su iz tih struktura sporta, države, crkve na bini, otvori se, da kažem, sabranje sa programom, blagoslovi se, pročita se molitva i onda pretežno mi gledamo da deca budu glavni akteri tog programa i na bini i na sportskim terenima oko same bine, ali to je neka površina otprilike od nekih 5 hektara i moram da kažem i ovo da, na primjer, mi pre 8 godina kad smo došli na tu livadu, tu je bio možda 1,5, jedan nedovršeni, jedan urađeni sportski teren. Sada na tom prostoru je napravljeno desetine sportskih terena uređenih, počišanih, sređenih. Znači, sam taj deo Ade je sa branjem počeo da živi. I ljudi su odjednom, gde je bilo šipraži, je neka zarasla staza trkačka, počeli da se okupljaju, da borave tu i onda je Ada polako počela da čisti taj teren. I evo sada, predivno je videti kako tu niču ti novi sadržaji i prilike da se ljudi druže i da uz jedno kvalitetno vreme provedeno na Adi porade malo na jačanju svog duha i tela. Posle svete liturgije, dakle, taj program obično ima neku svoju temu, kao što i sportski program ima svoju temu. Znači, ove godine sportski program je posvećen našim najmlađima od 2 do 6 godina i zato slogan nosi 8. sabranja i mi smo sportisti, a da kažem, kulturna tema sabranja je tema posvećena Vidovdanu, jer smo u predprazništvu samoga praznika, znamo i sami koliko je taj dan značajan i koliko je važan i da ga se sećamo, pogotovo ovako kad se približi, da nađemo način da posebno damo akcenat na praznovanje toga dana, kroz pesmu, kroz igru, kroz umetnost, kroz poruke koje nosi taj dan i koji nosi kroz vekove eho slobode u našim srcima, u našoj duši i čak i onih još nerođenih, čini mi se, oni su već zadojeni samim tim slobodarskim duhom Vidovog dana. Tu što se tiče programa, mi, evo, ja ne znam, od javne scene onih, da kažem, uzornijih umetnika, ne znam ko nije tu bio, a da je blizak ovoj našoj rodoljubivoj, crkvenoj, porodičnoj priči. Ove godine će nam biti Danica Krstić, na primjer, ona do sad nije bila, devojka je mlada, peva lepu narodnu i duhovnu muziku. Bila nam je gošća ovde na kanalu. Onda znamo o kome pričamo, a onda ćemo imati ovog našeg divnog paroha iz Velike Plane, oca Predraga, koji
eto, svestran je čovjek, Bog mu je dao zaista dosta talenata, ali i on bome je zavrnuo rukave, pa radi na sebi i dalje. Prvi put čujem za tog čoveka. Da, moguće. Da, veliki pozdrav za oca Peđu, ne znam, možda će nam se uključiti. Zaista, ja pratim njegov rad unazad nekoliko godina, ali vidim i primetio sam da je on čovjek to umnožio, Bogu hvala, i da i dalje na tome radi, ali ne samo on, nego čitava njegova porodica. Ja sam svešteničko dete, pa znam koliko je danas i uvek bilo važno, pogotovo kad živiš u manjoj sredini, kako se ponašaš, s kim si stao, s kim si seo, šta si popio kad si seo u neki lokal, ko ti je devojka ili momak ako je ćerka sveštenička i tako dalje. To se sve gleda onako prilično oštro i kroz više slojna stakla, tako da ta lupa koja stoji nad decom sveštenika koji bi trebali da budu primer, eto, otac Peđa se trudi da njegova deca šalju poruku svojim vršnjacima o najbolju moguću, da mala ćerka pokazuje kako se spremaju kolači ili sin kako se beru maline, ali i nešto što je njima svojstveno njihovom detinjstvu, i to je sasvim normalno, je li tako, da vozi skate ili ne znam šta već klinci danas rade. Ali u svakom slučaju oni su jedna dobra porodica i trude se, ima podršku i supruge Popadije, tako da eto, on će biti besednik u okviru programa, a pustit ćemo i prvi put ćemo javno izvesti pesmu na koju on radio i koju je, da kažem, spakao u jedan savremeni aranžman. To je hor crkve iz Šapca Svete Trojice i jedan mladi reper Serb Hudi koji je odrepao te reči protine koji su zaista jake i uspeo sam da sad prilikom najave sabranja to pustimo malo i na neke gradske radije ovde u Beogradu i vidim da su ovi muzički urednici bili oduševljeni i tom, da kažem, zvukom, ajde, ako tako možemo da kažemo, te pesme. Naravno, svaka pesma ili onaj koji je peva ili repuje kako god, ili peva uz gusle, on pripoveda, tako da i ova pesma ima svoju misiju i ona je jedna propoved oca Peđe i onih ljudi koji su s njim u tom učestvovali. Tako da eto, imat ćemo njega sa njegovom porodicom, doći taj hor iz Šapca, oni su inače i ranije kod nas dolazili na sabranje, imaće i svoj program. Kulturno-umetnička društva, doći će nam klinci iz Surčina, oni su svi u proseku 7-8 godina, njih 36, morao sam zbog njih da uzimam veću binu, jer me molio njihov koreograf da bi oni mogli da te svoje krugove u prilikom igranja obave kako treba, trebala je bina bude 10 puta 10 metara i mi smo to uradili, jer klinci će doći da pokažu šta su naučili i kako oni lepo neguju našu tradiciju i nose u svom životu kroz lepu koreografiju, jednu blistavu igru i zajedničarenje na bini. Tako da eto, njih ćemo imati kao ove godine najmlađe. Imat ćemo i neke male bendove dečije, Kamerton se zove, jedna muzička radionica gde mladi muzičari su, eto, pedagozi su tako rešili da klince od 2 do 7 godina koji imaju talenta za muziku već tada polako oforme u neke muzičke sastave sa nekim finim, mekanim dečijim notama, ali eto, imat ćemo i njih, oni će neki svoj program od pola sata izvesti. Što se tiče, imat ćemo Jefimiju Đinović, ona je isto, ne znam, možda i ona kod vas gostovala, devojka, ako nije, zovite je, to je jedna ponosna crkinja sa Kosova, devojka koja je držala besedu na obeležavanju da li 15 godina od velikog pogroma 2004. godine, ali tako? Da, ona je besedila, jer je bila tada mala devojčica kada su ih Šiptari istarali iz kuća. Ona lepo peva i malo će držati jednu besedu kratku o caru Lazaru, tako da imat ćemo i jednu lepu pevačku grupu koja je išla na liturgiju u manastir Fenek, pa su ih tu oformili iz pevnicu, jednu pevačku lepu grupu, zovu se Fenečki biseri.
oni će isto imati neke svoje aranžmane pesama i tekstove koje one pišu. Mislim da sam ih slušao u Prizrenu. Jeste, bili su kod Bogoslova tamo. Jeste, fantastični su. Neverovatno, veliki pozdrav za njih. Da. I ako Bog da, ugostit će mi i njih na kanalu. Eto, divni ljudi, mladi ljudi koji, onda imamo oca Nikolu i Anastasiju, grupa Nektarija, on svira gitaru, Oni su nama standardni gosti. Bravo. Već domaćini. Eto vidiš. Ali... Svi smo tu naši. Pa ne, ali meni je ovo frapantno da, odnosno zaista ohrabrujuće, da mladi ljudi različitih profila nalaze načina kroz svoje talente, kroz svoj trud, kroz svoje razmišljanja, da ove lepe emocije o nama kao narodu, o porukama o životu, o filozofiji života, kako mi to vidimo kao narod, pakuju ove lepe, fine, muzičke ili glumačke ili igračke koncepte i mi to možemo na jednoj ovakvoj manifestaciji gde dođe 20-30 hiljada dece da pokažemo i da bude na najvišem mogućem nivou i taj kvalitet, kako oni to izvode jer rade sa ljubavlju, a i da i tehnički mi se potrudimo da im damo mogućnost da na jednoj profesionalnoj bini u jednom idealnim tehničkim uslovima to izvode i da to zvuči i izgleda zaista reprezentativno. Rekao si da ima u programu i igre, pastirske igre. Da. To me baš zanima. Sviborovci imaju, oni imaju neguju te viteške igre sve, ali imaju jedan deo gde, ne znam, pastiri su, naravno kad su čuvali dugo po pašnjacima stoku i po meseci, po dva, kad je sezona, onda oni preko dana, kad se najde stoka nešto, oni su se igrali nekih svojih čobanskih igara sa štapom, preskakanje, penjanje na drvo, zaista, ja kad sam gledao taj njihov program, ima smisla i preskakati taj štap na način na koji oni to rade. Zato što vežbate neki deo tela koji ovako ne znam ni da li bi mogli da ga nađemo, da ga pokrenemo u tom smislu energije. Onda imaju oni su radili te topuze i od mekanih stvari, onda deca mogu da probaju da se malo s tim onako gurkaju i udaraju, ali onako u viteškim, da kažem, pravilima, da nema, da sad legnu trojica na jednoga, nego lepo 1 na 1, pa polako ko je veštiji, ko je spremniji, ko je brži i da pokažu šta znaju. Onda ima, ne znam, to sam isto gledao, privlačenje, prikradanje nekoj divljoj ptici ili nečemu što bi lovili da jedu neki naši preci koji su bili čobani i pastiri, pa onda kako je tehnika puženja posebna, da se ništa ne čuje. Zaista lepo videti. I mi mislimo a to je stvari sve igra, deca to kroz igru uče i postaju ljudi. Eto, to je baš zanimljiva stvar. Kako na sve to reaguju deca iz Beograda koji, verujem, mnogi nisu imali prilike to da u svom životu vide? Kako oni reaguju na sve to? Pa eto, te stanice, na primer, mi ih tako zovemo, na kojima oni nađu neku temu oko koje ih se zainteresuju, su sve izuzetno posvećene. Tu nema ni jedne koja ne privlači pažnju. Imali smo jedne godine, sad ću reći, mislim smo imali 25 tabli šaha. Konstantno, dok je trajalo sabranje, od 11 do 5, uvek sve su table bile pune. I klinci igraju šah, kako bih rekao, ima i tu sudija koji vodi računa, koji im pokazuje poteze, naravno, ali to je njima zanimljivo. Ja ne znam da li bi im to bilo zanimljivo negde na nekom drugom mestu, ali tu na sabranju njihova pažnja, kažem ti, eto, koliko je to, znači od 11 do 17 časova, 6 sati sede deca, razna, samo se menjaju, a table uvek pune. Što je meni bilo isto kao šah, gde njih zainteresuje šah, gradsku, beogradsku decu, sede i povlače figure. Ali eto, mi možda i ne znamo šta deca vole, ali na sabranju izgleda da nalazimo načina da im baš to što im
zaokuplja. Mislim da je ta zajednica upravo učešće u tim zajedničkim poduhvatima, da upravo to moguće negde da si u privlači. pravu, da. Moguće da si u pravu. I u društvu se bolje jede i bolje pije. Jeste, sve tačno. bolje u društvu. To je tačno sigurno i evo na primjer imaćemo ove godine prvi put dva ženska fudbalska kluba koja će odigrati utakmicu i to u malom fudbalu. To do sad nismo imali, ali treba dopustiti i devojčicama da pokažu šta znaju sa tom bubamarom okruglom, kakve veštine sve i one imaju da prikažu. Verujem da će to biti lepša strana fudbala svakako, gledajući njih, ali u isto vreme smatram da će one biti izuzetno sposobne i majke i supruge i za šporetom i za pelenama i u bašti ili gde god, zato što već sa loptom ako umeju sve to da rade, šta tek su sposobni da urade u svojoj motorici i okretnosti kad bude trebalo u svojoj kući, oko svoje porodice. Sigurno će biti spremnije nego neke drugi. To je isto... Da. Oprosti mi, kada smo već kod pesme, pošto naravno ja imam pesmu od Peđe, bi samo pustio jedan mali detalj da ljudi čuju o čemu se radi, ovako preko telefona. Aha, može. Početak, pa čujte da vidite kako to otprilike zvuče i sad zamislite kako će to biti na jakom ozvučenju. Počupaj sad, korom bogomorski poslušaj naš, velja svetogorski. Otec Peđe svira tarabuku. Da, jeste. Da, fale nam heroji novog doba koji ostaće da stoje kada opet krene borba, uvek mora biti sloga sa verom u Boga. Ako slepac prati slepo, daj da iskod biće kopan. Tu je otac Peđa koji širi reč Gospodnju zajedno sa svojom braćom, glavni vitezi u boju, vojska prvog reda koja je slušila Viktoriju, ali ljubavlju, istinom što hoda po moru. Dovoljno. Izuzetno jake reči, a i zanimljivi muzički opus, on je prošao od jednoglasja, višeglasja, ovog nadpevavanja horskog na ritam sekciju, pa se u jednom momentu čuju gusle. Pazi, repovanje ti je moderno guslarstvo. Da tako kažemo. Slažem se sa tom, ali on je okupio, on je jedan čovek, ali on je okupio tu, stotinak ljudi dok su snimali spot, dok su tamo ovamo, šta god je trebalo. Svaka čast, to je za svaku pohvalu, ja se nadam da će sutra ljudi uživati. Pa evo, ako mogu da kažem, mi svake godine imamo sve više volontera koji nam se pridružuju na sabranju. Ove godine imamo oko 200. I to deca sama sebe, omladinci sami sebe organizuju. Ajmo, ja sam našao, samo zovu, kažu, Dimitrije, ja imam 5, našao još 2, hoće i oni da budu tu, da obuku majicu, da budu tu, da nešto rade, to im znači. I kažu, bili smo na sabranju, ma znamo mi šta je to, evo, mi smo postavljali ove banere, nosili smo vodu i tako dalje. Da, druga stvar, sad kad smo zvali, naravno, deci da spremimo sladolede, čokoladice, sad imaš ovi konditorski proizvođači, oni se negde i sudaraju u proizvodima, tako, konkurencije su. Ovde toga nema. Niko me ne pita, a jesi zvao ove druge? Naravno, oni znaju da su svi tu, ali svi se rado odazovu i svi kažu, ne, nema problema, šaljemo koliko treba, ima da ima, ne sme da ne nestane. Dakle, odlična je podrška i tih oni koji proizvode te konditorske proizvode. Evo, Lido nam sprema za decu, pošto liturgija je od 9 do 11, pa posle, kad krene program, neko i ne stigne nevratnije da jede do 12, onda kao u vojsci što neka bila marenda, Lido nam sprema ovdje iz Beograda, oni inače rade narodne kuhinje, ove državne, spremaju, ja mislim, 10.000 obroka dnevno, 20. Oni nam svake godine po 400-500 sendviča, onoga spreme,
raznolikog da bi prosto deci mogli da podelimo da nisu gladni do ručka ili već kako. Tako da svi razmišljaju kako mogu da pomognu. Zaista, to je nešto neverovatno. Evo sada, na primjer, Beogradski sajam nam je ranije davao štandove iza bine da mogu da se presvuku folkloristi i tako dalje, da mogu se osveže, malo sednu. I sad sajam ima prijemni ispit za srednje i osnovne škole, odnosno osnovci polažu za srednje škole, i ovi ne mogu da nam daju ništa. I zove me od direktora sa sajma saradnik i kaže, evo neki naši s kojima mi radimo, kad nam zafali, mi ih okrenuli kao, evo oni će da dođu. I mene zove čovjek, kaže, jeste vi taj i taj, jesam, evo mi ćemo da dođemo, pošalje mi skicu, kako bi to rekao, dobro, šta smo dužni? Kaže, ništa. Kako rekao, ništa, pa to košta, neko mora da sastavi, skine, doveze, odveze, ne, ništa, vi ne brinite, mi znamo šta vi radite, hoćemo da podržimo. Tako da je to, kažem, ljudi imaju potrebu da učestvuju u ovakvim stvarima i kad vi nađete način kako to može da pokrene ljude, mi možemo ko zna šta još zajedno da uradimo. Možemo mnogo toga. Upravo to. To je sila. Negde na ovaj način upravo svedočimo šta jeste crkva. Dakle, nije crkva samo onih sat i po vremena u hramu, već je crkva i ono što se dešava sve vreme oko hrama, oko crkve. I upravo crkva je život. I ovo je negde najbolji primer onoga o čemu mi ovde već govorimo. Evo nama deca, na primjer, koje treniraju u Svetoj Srbiji, u odbojku, košarku, fudbal, besplatno. Sad, zanimljivo je da mi nemamo samo zajednicu dece, nego imamo i zajednicu roditelja. Pa onda nije to samo zajednica roditelja, nego i baka i deka, neki put i oni dođu. Pa se onda s njima sedne, pa priča, pa šta može, pa evo sad jedan od roditelja nam pomaže oko obezbeđenja. Čovjek tu vešt, mi nismo ni znali, kaže, ja ću vam to oko toga pomognem, da brinete. Tako da, eto, kažem, lepe stvari se događaju i ljudi imaju empatiju da pomognu kad vide da je nešto lepo, da je za druge, da nema nikakvih tajnih nekih skrivenih razloga ili ideja šta mi to tu radimo, nego je sve izuzetno otvoreno i transparentno, kao što i jeste Crkva Božija, nema tu ničega što je skrovito i tajno. Dakle, kažem, omladina je to hoće da priđe, to su dobri impulsi, i ja mogu da posvedočim, eto, ja sam počeo da radim u Patrijaršiji sa nepunih 20 godina, znači sam završio bogosloviju, znači imam, eto, koliko, 24-25 godina ovde rada. Ova omladina sada koja stasava, čini mi se da ima jednu istorijsku distancu, jedan otklon od nekih 80-ih, 90-ih, ovog vremena, onog vremena, nije važno, nećemo ga nazivati ni po kome, ali tih turobnih vremena ili vremena kad nismo znali gde smo, kad smo, gde smo, kud smo, ali oni sada to vreme vide kao jedan istorijski period i vide rezultat tog perioda. I onda kad saberu šta i kako, vi danas imate male maturante koji pevaju Kosovo, evo, gde god odemo sad, od severa do juga, otkud to njima? To nigde ne piše, ni u kakvom programu, ni u kakvom hashtagu, nema toga da pevaju. Oni sami, evo, gde god da su sada snimali televizije, male mature, osnovne škole, ta pesma svi je pevaju, i devojčice i dečaci. Znači, to je nešto što u njima postoji i što treba probuditi, tu rodoljubivu komponentu njihovog bića, tu Božiju komponentu u njima, osjećaj za Božiju tvorevinu, za Gospoda, za svoje bližnje i prepustiti im jedan deo aktivnosti, da i oni se osete delom nečega. Ono što sam, na primer, kroz rad sa decom na Krfu, a to su klinci sa IQ preko 120, znači sa njima mora čovjek baš onako da bude skoncentrisan, da maksimum od sebe daje svakoga dana i svakoga momenta. Oni traže razgovor, nećeš verovati. Ništa spektakularno. Ne iPhone od 1.500 evra. Razgovor, 5 minuta razgovora. Na ravne časti. Razgovor, iskren, i onda mi, na primjer, preko zvonca, kad radimo ovaj kamp stopama naših predaka, to je možda
tema za neko drugo uključenje. Ako ga Bože zdravlje bude bilo u budućnosti, oni se onda otvaraju kao ljudske ličnosti, jer ima neko da ih čuje, da odgovori na njihovo pitanje, da čuje njihovo mišljenje. Oni imaju mišljenje o nečemu. Da ih ne čuškamo sa strane, kažemo šta vi znate, vi imate 15 godina, 16 godina. Ali da, oni su danas stanovnici sveta, mi to ne smemo da zaboravimo. Oni danas imaju informaciju šta se događa u Tokiju, kolika je berza u Njujorku, šta koga interesuje, nemam pojma. Bitcoini, šta je već danas u epicentru informacija. Ali oni su i dalje naša deca. Oni dalje traže tu od licem k licu razgovor i ljubav koju trebamo da im damo i oni na tu ljubav ne znaju da ga odgovore drugačije nego ljubav. A evo mi danas uzmemo novine, čitamo razne nenormalne stvari da se događaju kod da smo postali nekad je to njima bilo daleko u Americi ili ne znam gde. Takvi ludi naslovi, nenormalni, i ja se prosto ne osjećam delom toga i mislim da je to u stvari mnogo manji deo naše zajednice, ali da ono prosto ima minutažu i vreme nezasluženo kroz mainstream medije, a u stvari ovi događaje mi moramo da se nametnemo. Znači mi kao crkva moramo da svojim radom se nametnemo tom prostoru koji nije zauzet. Nije popunjena ta niša. On stoji tu. Ali mi je dobro popunjavamo i treba da još bolje. A to da bude sistemski i kako se ide, tako se pokriva lepo i iza sebe. Znači, brate moji, mi ništa nismo radili ako ti iza sebe ne budeš imao još 100 momaka, sveštenika mlađih, koji tek stasavaju, koji ovo razumeju, koji grizu. Ili ako ja ne budem imao još nekih... Sve vreme o tome pričam i shvatam koliko je to bitno. Dalje. Mi smo narod koji mora da ima kauzalnu povezanost, učitelj da ima učitelja. I to mora da ide tako. Kao što su, ja kažem, možda su naše prabake bile nepismene tehnički, ali su u glavi imale i medicinu, i kalendar, i kuvar, i ne znam šta sve ne, enciklopedija. Držali se u kalendaru u malom prstu. Vidi, njima ne treba ništa. Ja se sada začudim kada neka baka meni kaže za neki praznik, taj datum, taj praznik. Čekaj, rekao da pogledamo u kalendar. Ona to zna. Da konsultujem kalendar. Da. Ali znaš zašto je to tako, brate? Zato što su oni živjeli u saglasju sa Božjom tvorevinom. Ne možemo mi mimo toga. Upravo to. Znaš, mi danas sedemo u kola autobusom, mi više ne dodirujemo zemlju od koje smo stvoreni. Koje nas je Bog stvorio. Mi nemamo dodir. Ranije ideš bos, čitavo leto, prosto mora da postoji i neka komunikacija sa tom tvorevinom oko tebe. Ovo danas što jedemo plastika, kažu, evo, ja sam se pre 2 godine preselio na Avalu, da imamo baštu, zato što ne želim hoću da deca rastu u nekom ambijentu prirodnom i da zna kako rodi taj krastavac ili paprika ili bilo šta. Da zna proces. Naprimjer, na Krfusu mi je bilo najteže da deci objasnim kad je ručak, da mora da se pojede sve iz tanjira. Oni sipaju pa se precene, znaš, pa onda kao, haj bacaj ovo. Što da bacam? Pošao sam 1000 km do Beograda i, ne znam, neku hranu, kuvara sam poveo odavde sve i ja onda njima pričam, dobro, deco moja, ali slušajte sad ovako. To što je vama u tanjiru neko je prvo čuvao seme, pa zemlju preorao, pa nađubrio, pa ubacio, pa okopao, pa i još priče, pa ja uzeo, stavio autobus, pa dotero ovde s vama, pa potero kuvara da on to vama spremi sa nekim mirođijama grčkim i vi sad to gledate u tanjiru i nećete da jedete. Pa to je nepoštovanje hrane. To je nepoštovanje onoga što je s ljubavlju spremljeno za vas. Sa ljubavlju. I onda kažem, dobro, nemojte da sipate ako nećete, a ako hoćete, procenite koliko možete da pojedete. I veruj mi, tanjiri kako dani na kampu odmiču su sve čistiji, hlebom se lepo omaže sve, nema da se baci ni hleb, jer oni ne znaju, kad im niko ne kaže kako da, nema odnos prema hrani, prema hlebu, prema ničemu.
jer ne zna koja je njegova vrednost. Ne poznaje to. Mene zovu roditelji posle kampa i kažu, jedna malecka, ona je bila đak generacija u jednoj beogradskoj školi prestižnoj, gimnaziji, 5. i dete došlo na krv, nokti malo duži, ona je tako neka gradska damica, okej. Ali mi tamo imamo poslušanja u krug. Jedan dan si u sobi, jedan dan si u učionici, jedan dan si u toaletu, jedan dan si u dvorištu i ideš u krug. A devojčice, ima tamo mašine za pranje suđa, ali one malo pripreme, znaš, prođe kroz toplu vodu. I, kaže, majka ta njena zove me, posle 2 nedelje, kad se vratila dete s krfa i kaže, gospodine Stikić, ja moram nešto da vam priznam. Kažem, šta je bilo? Kaže, jedan dan, perem ja suđe, kaže meni moja ćerka, daj bre mama, pomeni, viš kako mi to na krfu 200 čaša operemo ko ništa. Kako bre vi, kaže, i još zapevamo. A vidi majko, ja sam ove nokte skratila, šta će mi, nesposobna sam, ne mogu ništa da uzmem u ruke. Znači, dete je shvatilo praktičnost svog tela i onoga što može da uradi bez ikakvih problema, pomogne svojoj majci. A majka je štiti, eto, znaš, da se ona napraća se tanjira. Pa mislim, kako kad ne zna. Naručit će jelo iz restorana. Ili, kažem, jedna majka, mi tamo malo pa molitva, jeli, ujutru molitva, pa pre jela, posle jela, preučen, nije sad ni važno. I sad to, kako vreme odmiče, deca to potpuno prihvataju. I kaže jedna majka, dete se vratilo s krfa, kaže, pa gospodine Dimitrije, mi malo pa nešto molitvamo. Pa šta molitvat? Pa kaže, a sednemo za sto, dete kaže molitva, prekrstimo se svi čita oče nadal. A kaže, sedne da uči, ne, kaže, prvo moram da pomolim Bog i da ja to lepo sve naučim, da ja tu imam taj pristup iz te lepe duhovne baze. I kaže, te ovo, te ono, te da idemo u crkvu, taj ko prolazimo da upalimo sveć, ali kaže, ja sam nešto primetila, mi se u kući više ne svađamo. Kaže, mi se više ne svađamo u kući, uopšte. Nema disonantnih tonova, teških reči. Primila se molitva. Primila se molitva u kući. I kaže, dete nas naučilo, a to je videlo, kad se prosto, upravo pričamo o toj zajednici, jel tako, o tom nukleusu. Znači, eto, a to smo uspeli, Bogu hvala, drago me, i na sabranju. Znači, da napraviš 20.000 ljudi koji su jednodušna zajednica. Znači, dišu istim duhom. Mogu misliti kako je Gospodu drago, ako vidi 1000-2000 dece kako se mole dragom Bogu i njemu, razumeš? To je sigurno veliki blagoslov i za tu dečicu. A i za nas, eto, malo, da kažem, ohrabrenje i ukrepljenje i davanje snage od sviše da možemo dalje da guramo. Tako je. A za one koji, eto, možda prvi put tako nešto i dožive, sigurno će ostaviti duboke tragove u njihovi duši, da eto, ako Bog da, i sami se omolitvene. I zapravo došlo je vreme, i hvala Bogu na tome, što je došlo vreme da eto sad možemo od mlađih da učimo. Evo, na primjer, večeras verujem da je veliki broj braći i sestara koji su sa nama, da su možda ušli u neke godine kada, eto, govorim zbog toga što možda nisu imali prilike da imaju veronauku u školama. Ali evo, dragi moji, upravo vidite kakvi su plodovi verujem i veronauke u školi. To je ono o čemu se radi i o čemu se misli, da donese plod ne za godinu ili 2 ili 3, jer to je gotovo i nemoguće, nego za 10, 20, 30 godina, kada se desi ta neka, rekli bismo, promena generacije, da dođu ljudi koji će na pravo mesto da budu tu. To me negde inspiriše da kažem da imamo, hvala Bogu, i ljude koji su završili i bogoslovske nauke, koji se sada nalaze i u nekim sferama koji se tiču našeg života, tipa politika i tako dalje. To je dobro da imamo takve ljude na takvim mestima. I znamo, hvala Bogu, poznajemo neke naše prijatelje koji su na veoma značajnim mestima i koji zaista odgovorno rade to što rade. Sada bih, zapravo ovo bi možda bilo dobro da ostavimo za neku narodnu emisiju. Samo bih onako kratko, dakle, da kažemo nekoliko reči i o našem predivnom časopisu Svetosavsko zvonce, jer naravno. To je nešto što je mnogi od nas utvrđivalo u nekim našim prvim koracima u crkvi, utvrđivalo u veri,
i naravno sada našu decu i daće Bog i decu naše dece. Jeste. Zaista patrijarh German je te davne 67. godine, osnivajući glasila Srpske crkve, pošto u to vreme komunizma mi smo bili veštački odvojeni, odnosno amputirani od zajednice koju je država vodila, i kroz te kanale zajedničke komunikacije koje smo ranije imali više nije bilo pristupa. Ni u školi, ni u firmama, nigde, bukvalno. A onda je on došao da organizuje časopise, kako bi tu reč doturio, proturio, kako god, od crkve, porte, dalje negde po dubini do kuća parohijana i tako dalje. I zvonce je tada krenulo kao podlistak pravoslavlja, pa je onda posle pokazalo se da ima interesovanja dece, pa je se odvojilo 68. i poslao samostalni časopis i eto, 50 kusur godina postoji, živi i funkcioniše. Mi smo ponosni, imamo 40.000 tiraž svakog meseca, ali to nije taj broj, to je puta 2 ili 3 ko vidi još to pročita od dece, ali i takođe Zvonce nije časopis kad prođe, pošto on periodika neki dan, uzme pa se stavi u zimnicu za salatu ili za nešto. Nego je časopis koji se ostavi u kućnoj biblioteci pa se konsultuje kad god nešto je potrebno i kad god nešto i starijima u kući zatreba, kako se sprema slavski kolač ili kakvi su običaji za Vaskrs ili za Božić ili neka lepa priča detetu da se ispriča pre spavanja, ili sama deca traže da čitaju Zvonce. Ono što je isto zanimljivo jeste da su mnoge priče iz Zvonca se prevodi na druge jezike i viđemo ih i u ruskim časopisima, i u bugarskim, i u grčkim, tako da eto ta neka misionarska uopšte služba koju mi imamo ovde je posvećena čitavom pravoslavnom svetu. Mi sada, evo, uformili smo školski centar za rad sa talentovanim đacima jer smo shvatili da tu decu koju smo negde našli, veliko su bogatstvo da ih mi sad tako pustimo da idu dalje i da ne vodimo više računa i da ne znamo ni gde su. Mi smo uspeli da kroz ovaj projekat na Krfu, Stopom naših predaka, rekao sam malo pre, nađemo te klince koji su 120 i više IQ, imamo njih 400 s kojima ostavljamo i imamo komunikaciju, pa smo ih okupili u razne neke radionice, glumačke, muzičke, sada ćemo praviti novinarske, pesničke, slikarske, i ovde smo sredili jedan prostor u Patrijaršiji od nekih 80 kvadrata, gde ćemo sa decom dalje raditi i razvijati te njihove i kognitivne i motoričke i sve druge sposobnosti da mogu da izraze sebe, da pomognu Svetoj Majci Crkvi i kad nešto radimo, a i da oni kad negde idemo mogu da se pridruže, da putuju, da obilaze manastire, lepa mesta, da odigraju neku predstavu. Evo, mi smo obnovili sećanje na Svetog Nikolu kao Božić Batu, odnosno originalnog Djeda Mraza, kako ga danas deca poznaju, Djed Maroz, Santa Nikolas. Deca sama odigraju predstavu pred 3000 svojih vršnjaka. I to je u Domu sindikata, to je prelepo, a smo mi krenuli od Patrijaršijske sale sa 50-ak mesta, gde su zaposleni u crkvenim ustanovama dovodili svoju decu, pa je to sad poraslo kao potreba na nekih 3000 koje napune Dom sindikata, pa smo mi spremili paketiće zajedno sa VDS-om, pa onda Patrijarh deli paketiće i bude ta praslika episkopa kao Sveti Nikola što je nekad pomagao deci. Tako da oni u stvari kroz to, kroz jednu interakciju koju nose njihovi malo stariji vršnjaci, koji su njihovi glavni akteri, oni mogu da upoznaju deo svoje tradicije. Da, evo, vidim da su komentari. Da, imamo jednu strategiju sada koju razvijamo, sve više lokalnih samouprava se javlja da pomogne Zvoncu da dođemo do dece, da se pretplate u ime njih, pogotovo koja je nama target grupa, to su deca od 1. do 5. razreda. I mi smo sada krenuli sa gradovima koji se nalaze
jedni preko puta drugih na samom obodu Drine, želeći da kažemo da je nacionalni embrion i leve i desne strane Drine jedan narod i da deca tako dele kroz zvonce isti prostor, istu zajednicu. Tako da imamo sada 10 opština u Republici Srpskoj koje su se ovde uključile u ovu priču, a u Srbiji imamo oko 20. Tako da to polako svake godine raste. Imamo na Kosovu i Metohiji smo obezbedili za svu decu, znači 10.000 primeraka ide svakog meseca uz pomoć Kancelarije za Kosovo i Metohiju i nekih dobrih ljudi. Obezbedili smo sredstva da možemo svako dete i našli smo i način i kako da dođemo do svakog deteta da dobija besplatno zvonce i da se kroz njega druži sa svojim vršnjacima. Imali smo strašnih priča od ozdo, na primer, jedna Stefana Radić koja je sad udala za jednog bogoslova i Boždravlje Bić Popadija, kad je bila mala, pisala nam je, ona je iz Orahovca, i pisala je u zvoncu da ne zna, ona ima 10 godina, a da ne zna drugi deo svoga mesta, jer je Orahovac podeljen tom ulicom jednom na srpski i albanski deo, a na njenom delu postoji jedna ogromna bodljikava žica, onako u kotorima dužine, ne znam koliko stotina metara. Tako da, evo vidim da podrška stiže. Da, zvonce se daleko čuje, to je sigurno. Mi to i nismo ni svesni dokle sve. Pa je onda on napisao zvoncu, pa su i drugi vršnjaci počeli, pa kako, šta radiš, pa kako provodiš vreme, i onda faktički zvoncu je bilo prozor u svet. Tako malo i devojčici, eto ona je sad, Bogu hvala, završili fakultet i postaće Popadija, tako da eto zvonce ako je malo uspelo da je otvori vrate detinjstva u neki svet koji ona možda nije imala pristup, uspeli smo, eto, što znamo da jesmo. A evo što kaže ovde prijatelji koji gledaju, braće i sestre, zaista zvonce nema granicu godina koga čita. Znam da je najomiljenije u monaštvu, da monaštvo Srpske crkve listom čita i čuva. Imali smo sada rubriku... Pa kad su kao deca. Da, imali smo rubriku ko sve čita zvonce. I u manastiru Draganac ima jedan monah, kaže meni, Dimitrije, moj otac ima 95 godina i on čita zvonce. I ja mu kažem, stvarno, pošalji ga slika, jer ako pošalji sliku. I mi stavimo sledeći broj zvonca, dete malo, ne znam, 5 godina i dete veliko, 95 godina, oboje čitaju zvonce. Ovom čitaju, u stvari, zvonce majka. Tako da tu granice ne postoje, to Božja nauka je svima pristupačna i dobrodošla. Pokrenuli smo, radimo jedan ozbiljan serijal crtanih filmova, vidjet ćemo da ćemo uspeti da dođemo do RTS-a, imali smo neke pregovore, zove se Dedino blago, jer smo kroz konkurse koje smo radili videli da, na primjer, na temu moje porodice, deca crtaju, slikaju, pišu o majci, najčešće o baki, poneko o ocu, i on se pojavljuje, bome dede nigde nema, deda se ugasio, ova brza vremena su ga pojela, a ja, na primjer, kad sam bio mali, deda mi je bio omiljeni lik, i jedan i drugi. I onda smo želeli da tog dedu vratimo u detinjstvo sadašnjih mališana, pa smo napravili jedan crtani serijal o jednom super deki koji džogira, koji ne zna se koliko godina ima, nismo sigurni, a proput je čitav svet. I svaka epizoda je, možda ćemo da pustimo jednu premijerno, Matija Bečković je pisao scenariju za nekoliko njih, četvorica akademika su nam radila na scenarijima, a čak Matija je dao i svoj glas drugaru tog dede, on je njegov drugar. Jako je zanimljivo, rekao mi je, čoveče, sve sam znao u životu i pomislio da ću da radim, a da ću da budem u crtanom filmu, to nisam znao. Tako da, eto, uspeli smo da animiramo neke od najpametnijih glava našeg roda da nam pomognu da deci obogatimo detinjstvo. Tako da, eto, nadam se da ćemo uspeti da iz toga napravimo još nešto više i nešto bolje. Definitivno, kažem, prostor postoji, treba samo da se radi, treba mladih ljudi, energičnih ljudi, ovo što si ti rekao, mnogih i različitih profila, svi su potrebni, da budu edukovani sa te, da kažem, verske strane, da znaju ko su, šta su, da ta priča nije neka polu ideolopoklonička, polu
mnogo božačka, ne znam ni oni više, valja se ovo, ne valja se ono, nego da taj komad njihove svesti bude prožet jednom lepom, čistom verom, lepršavom, bistrom, iz koje će oni crpeti energiju za svoje živote, a odatle naravno da će jasnije i učiti svoju decu i te generacije koje dolaze bit će još bolje. Kaže tamo, kad su ovi naši klinci postali prvaci sveta u fudbalu, Paunović ih vodio, i onda kad su došli tamo na gradsku terasu, gradske kuće u Beogradu, počeli su skup sa molitvom Oče naš. A na unutrašnjosti dresa, ne znam da li to ljudi znaju, bio im je iscrtan krst i pisalo je ovim pobeđuj. Znači, to se ne vidi sa spoljne strane kad gledate igrača, ali na unutrašnjoj strani svi su nacrtali krst i napisali s ovim pobeđuj. I oni su svuda pobeđivali sa tim krstom i tim ubeđenjem u slavu Božju, pronoseći mladost našeg roda pravoslavnog, eto, dobili su sve redom glatko. Ali zašto? To je generacija koja je imala veronauku od prvog razreda. Njima to uopšte nije bilo nešto neobično, šta sad, da ih crta krst i da napiše molitvu, da reči molitvu, to je njemu bilo potpuno normalno. Tako da, eto, stižu te generacije, brate moji i oče, stiže nam možda pomoć, a u jednom momentu, nadam se, i odmena, puta puno, što bi rekli deca. Ja sam optimista i mislim da Srbija ima alternativu, ma šta danas govorili ovi ili oni. Evo, došao nam je jedan energičan patrijarh koji razume ove stvari, koji će podržati ovakve stvari, koji govori jezikom koji svi razumeju, koji govori blago, a reči su mu izuzetno jake, ne izaziva nikakvu oporu ili gorčinu kod drugih, već izaziva razmišljanje, ozbiljno razmišljanje, prst na čelo, onako što se kaže, ček, šta ćemo sad i kako ćemo sad. Da, jeste, nikad se više da, to je svi koji su bili tu, a bilo je bome jedno 50.000 ljudi, svi su čitali Oče naš. To je saborna molitva, to je, nema jače stvari. Eto i ovo naše saborovanje, znam da se novinari muče, da li je sabranje ili sobranje, ili, a sad su i oni naučili. Kao ona novinarka što se kaže, BK televizija. I sad ona je pomislila žena da je rekla baš kako treba. I kaže, njegovo prvosveštenstvo vladika Fotije, pa nije on Francuz. Imali smo i Stafforde. Da, i Stafforde, ali hoću da kažem da imali smo i Odron i Stafforde. I malo smo i mi tu krivi, zato što moramo da radimo, da ljudi znaju. Da pojašnjavamo te izraze, tako. Napravimo pravilnik, kažemo, drage gospodo novinari, izvolite ovo, pročitajte, evo jedan zipovani fajl, vi koji radite urednici, dajte kad već te stvari izveštavate, morate da znate da vam se ne smeju ljudi. Kao ono što kaže New Now ili ne znam šta, to sad po anegdota, da li je rekla žena, nije rekla, ko sad to nije ni važno, ali hoću da kažem da sa ovim stvarima, sa institucijom koja je napravila ovu državu, ne sme da bude šale, ne sme da bude sprdanje, ne smemo da dozvolimo to. To ja mislim da je i to deo moje krivice, to osjećam se odgovornim što nisam više uradio da ti ljudi imaju pravo informaciju kako se nešto kaže i kako se odnosi prema tome. Kažu oni, ja kažem, pa u crkvi kao senzacija, ja kažem, pa zadnja je bila Hristovo vaskrsenje, a sledeće je dolazak Božiji, što se nas tiče. Između toga nema senzacije. Tako da, kažem, da, treba poraditi na tome i mislim da će se kroz tu, sabornost, molitvu, rad, ovakvu vrstu misionaranja kao, brate, što ti radiš, a ti znaš da ja tebe podržavam od samih početaka i kad ste kao portal onda pobedili i tako dalje, neki druge, kaže, pojavili se popovi i pobedili. Zamisli to je bilo da, nemoguća stvar. Pojavili se popovi, pobedili sve mogući, i MTS i MTV, nemam pojma koji sve portali. Ali, brate, ti nosiš dragocen tovar, znaš, to nije baš džaba reklamna kampanja. Suština, ovde je važna suština i mi kao čuvari te suštine, tako je. Dato nam je na odgovornost, naravno, i na čast, ali i odgovornost, moramo da razmišljamo kako i na koji način
da to dođe do što, jer mi smo zaduženi, idite ne činite sve narode mojim učenicima. Znači, ta Božja, to poslušanje je nama dato. Mi smo ga preuzeli, dali ko štafetu da nosimo. Tako da moramo da nađemo načina u današnjem vremenu. Hvala. Ima puno komentara, naravno. Stvarno, baš sam se obradovao. Mislim, kad bi sad rekao, to su bukvalno stotine i stotine komentara. Hvala, ja znam, evo danas zanimljiva stvar. Hvala. Ja sam išao da sačekam iz Gornjeg Milanovca štamparija neka radi nam po dumping cenama nekim diplome za decu, za sport. Treba sad da oštampaš 500 diploma, razumeš me? Svako dete da ponese neku uspomenu sa sabranja. I ja išao na stanicu da sačekam i vraćam se u kola i staje neki dečko, spušta prozor, kaže, brate, ja se okrenem. I opet pokaže, samo tako nastavi. Gledao sam te, samo tako nastavi, to treba, samo grubo. O čemu, da me pomešao s nekim? Kaže, da me pomešao s nekim. Ne, kaže, i sad kad je on vidio da ja onako gledam ga, šta ovo je priča, onda mi on potvrđuje, daje mi neku moju rečenicu koju sam ja izgovorio. Da bi mi, znaš, da kaže, ne, tebi se obraćam, samo tako i treba. Tako da, znači podrška, naravno, ja moram da ti kažem da sam ja često bio, ajde kad je mlad čovjek u crkvi, mi hoćemo neke stvari i brzo hvala. Mi hoćemo neke stvari odmah. Ja znam kad je bio Patrijarh Pavle, ja napravio, imao jednog mladog urednika na RTS-u i napravili špicu, neka mali džingl ide pre drugog dnevnika 2 minuta, pojam krsta, na primjer, da se objasni. Kao neka malo slika, malo ton, malo muzika i ljudi su tu svi. I ja to sve spremim, televizor sam neki našao, nosio sam kod Patrijarha, video rekorder, šta bi sad bilo. I ja to njemu pustim, samo onako srećan, reko, vaša svetosti, došlo vreme, možemo sad. A on onako gleda, kaže, polako, moga vinio, polako, doći će vreme. Ja to tada nisam baš najbolje razumio, nisam se naravno ljutio na njega, potpuno sam poverenje imao takvog duhovnika i, što se kaže, svetitelja. Ali izgleda da moramo i mi sami da sazrelimo da bi mogli da nosimo tu baklju baš tako kako mi hoćemo, uspravno i visoko, ali kad dođe to vreme, mi moramo da budemo spremni. Ja jedva čekam taj dan da budemo svi spremni i neka taj dan bude što pre, zato što ovde jedino crkva kao institucija koja 8 vekova vodi ovaj narod može da ga vodi i dalje. Sve ovo ostalo je, da kažem, kopija, da bude kopija i ti sam znaš kad ti nešto kopiraš pa prekopiraš, bez nove tinte tu nema neke ili novog truda pisanja. Tako da nadam se, u Boga se uzdam, da dolaze vremena kad će mudri ljudi dobro rasporediti snagu i mišiću Svete Majke Crkve, koja će umeti kad treba da lupi šakom o sto i da kaže čekajte polako, koja će znati da miluje kad treba i da bukvalno bude, mi kao crkva moramo da imamo stav za sve. Danas vreme to traži od nas. Znači, kao ti u parohiji. Oče, desilo se to i to, je li tako? Pozdrav za London. Divnu decu smo tamo našli u crkvi Svetog Save i radimo bilingual zvonce, eto vidite, podsjetili se me. Radimo uporedni srpski i engleski, jer ta dijaspora je najbrža u asimilaciji, nažalost, daljina i prosto sistem koji te uguši, Australija, Amerika i Engleska, ali bore se naši ljudi zaista da očuvaju mlada pokoljenja, da se ne istope. Tako, hoću da kažem da mi moramo da hvatamo korak sa vremenom i da radimo i Bog će to nagraditi, narod će to nagraditi. Mislim da treba da više i ovi profili, da kažem, sveštenika, tih parohijskih sveštenika, polako treba da dobiju jedan novi modalitet, jedan svežiji modalitet. Jednu novu dimenziju treba definitivno ne, ništa, znači ja ne govorim o promenama, ja govorim o osveženjima, ja govorim pa čekaj, i motor kad pređe 500.000, brate, evo, motor pređe 500.000, ide na generalno, ima neki delovi koje moraš malo da, pojelo se ovo, znači, ta neka vrsta osveženja u vozilu, u brodu koji ide
sa blagoslovom Svetoga Save i Nemanjića i svetitelja pre njih, Svetog Jovana Vladimira i tako dalje, 1000 godina ide ka carstvu Božijem, krma je sad u dobrim rukama pogotovo, i mislim da će taj morevoz koji mi moramo da prođemo, ili kako bi deca danas nazvali igrica koju moramo da prođemo, mislim da smo u dobrom strateškom smislu sada raspoređeni, samo ako Bog dragi da i ako smo mi zaslužili da ove stvari radimo i mi ćemo se onda nametnuti i državi, jer ja mislim da mi možemo mnogo da pomognemo kao crkva u socijali, što da sigurne kuće ili ne znam šta, neke NN, GG organizacije osnovane juče brinu, pa valjda crkva može da brine o napuštenoj deci, o tučenim ženama ili već šta se događa danas, što da bude neka sigurna kuća, ne znam ko to radi, šta to radi, a crkva tu. Tako da vrtići, ne znam, evo sport, evo, mislim, može, zaista modaliteti su razni, treba graditi mostove, treba tražiti načina. Sveti Sava je, krsteći srpski rod, nama je Vlastela bila krštena još u 8. veku, ali narod po dubini, on je išao sa njima, pa običaje, pa slava, pa tražio modalitet čovjek kako da narod približi Bogu. Mi moramo to da radimo, da u ovom našem vremenu tražimo modalitete, ne menjajući suštinu, naravno, nego da, jeste. Darosova, tako je. Tu sam bio u parohiji moga oca. Prate nas ljudi iz svih krajeva, dakle, iz Londona do Darosave, brate. Baš mi je drago. I Australije. Znači ova podrška, zato što, kao kažem, mi smo ljudi slabi i normalno neki put se zapitaš, čekaj bre, što sve ovo, otkud, kako, imaš razna druga životna situacija u kojoj ulaziš, ali nekako ovako kad nešto dođe čoveku kao potpora, kao podrška, ti u stvari shvatiš da ta slabost mora brzo da prođe i da u stvari moramo dalje da taj krst nosimo. Malo smo predahnuli, malo smo zakukali, to je ljudski, ali moramo dalje uspraviti se i polako, ka Golgoti, što se kaže, ka spasenju. Hvala ti puno, brate Ivane, na vremenu. Nadam se da smo uspeli jedno lepo veče da ljudima potrošimo ovo vreme na jedan kvalitetan način i da smo ih inspirisali da vole život, da vole bližnje, da vole porodicu, da čuvaju porodicu, da vole Svetu Majku Crkvu svoju, da je čuvaju, da je ne daju, da je tako provlače kroz blato razni, ne poznavajući njenu ulogu i ne znajući njen značaj. Mi da se popravljamo, naravno, to moramo svakoga dana, mi pogotovo koji smo uzeli da učimo druge. To je velika odgovornost, obrazovati, oformiti ličnost čoveku, pogotovo, kaže, čelovjek, pozdrav za Ljubicu, da, divno što puštaš ove povorama. Dobre su ti ove, bravo. Da, puštam pomalo te komentare. Mnogo komentara ima, jednostavno ja čitam, onako, bacim pogled na komentare. Drago mi je. Puno. I ne treba se bojati, treba ići u susret ljudima, pa čak i ako nešto ne znamo i naćemo način ko zna. Ovde se često dogodi da na vrata patrijaršije dođe neko, jer obično, znaš kako, ja kad vidim ovde dođe čovjek na ulaz, prekrsti se, uradi metaniju, poljubi vrata i uđe u patrijaršiju. Meni je to, kao čoveku koji ovde radi, da stavim prst, čekaj, šta si ti, Dimitrije, danas uradio dobro, jer ovde ljudi ulaze sa potpunim poverenjem da ovde su najbolji od najboljih i da ovde svi brinu baš za njega i njemu bližnji. Znači, meni je to, kad to vidim, meni je to jedan onako žalac u slabinu, da se pre kaže, čekaj Dimitrije, ti moraš svakog dana
Ako neko prođe hodnikom, vidiš da luta, da kažeš, jel treba nešto, šta vam treba? Ovdje ljudi pretežno dođu za neku pomoć, za nešto, ne znaju da mi nismo Crveni krst, da to ima, ali ne treba zatvoriti vrate, treba naći način kako čovjeku pomoći. To je... Hvala, dragi ljudi, divno je. Imamo puno braći i sestri iz Makedonije koje nas gledaju i prate i veliki pozdrav za njih. To je jedna, evo ja se nadam imati priliku da vodim decu iz Makedonije na krv zajedno s nama. O, divno. Ima interesovanja i moram ti reći, na primjer, kad radimo konkurse zvonca, dolazi nam iz vrtića po 200-300 radova iz Makedonije. Da li oni to preko neta vide, znaš? Normalno, deca pišu, slikaju, nema tu mostova, nema granica, razumeš? I ne treba da bude. Hvala Bogu. Mi se oduševljavamo, vidi sad ovo, Strumica, ne znam, sad neka mesta potpuno ono, otkud sad ovo, razumeš? Dobro, Kumanovo, Skoplje, Ohrid, neverovatno, Đevđeli, da, ali bukvalno iščitaju, to nije jedan sad možda vaspitačica, nego je to onako, vidi se da ljudi prate, jer znaš kako, ipak je Srbija stara Srbija, da, ipak je Srbija za sve njih neko na koga su se oslanjali i nekako kad je trebalo i za posao, i za školovanje, i za doktora, i za nešto, dođeš ovde pa rešiš sve kod Srba, nije to nikakav problem, razumeš, to i dan danas nije problem i ne treba da bude problem uopšte, treba biti širina. Tako da, eto, zanimljivo da deca se javljaju na konkurse zvonca i mi ih i nagrađujemo, dobijaju nagradu, najnormalnije, tako da to su lepe stvari. Hvala Bogu. Ubismo mi bome mnogo više nego što ja sve razmišljam, čoveče, treba ti ujutru, imat ćeš mnogo obaveza. Ma dobro, vidi, dosta ljudi... Ali znam, poznajem tvoju energiju i ti ćeš sve to izneti. Ja sam jutros ustao u 5 sati, ceo dan sam bio aktivan, ali evo, iskreno i ovako, volim kada veče, kada dođe moj dan, što bi rekli, da budem na kanalu i da budem sa ljudima iskreno. Evo, moja podrška gotovo nosećim umor. Da, moja podrška svemu što se trudiš i radiš. Ako i nešto i pogrešiš, pa ko radi taj i greši, popravit će se, Bože moj. Naravno. Nema tu ništa ni loše, ni važna je ljubav koju možeš da podeliš sa ljudima. Pratio sam da kad je bila korona i molitvena pravila i to je lepo. Te bakice, te majke koji su čuvali našu veru tim molitvenim pravilima, evo ja se na primjer sećam kad sam bio mali, baka kaže, sine, si obrisao mrve sa stola kad si večer? Da li jesam, da li nisam, znaš, klinac, 7-8 godina, nema pojma. Kaže, anđeli plaču ako ostaviš mrve na stolu. I veruj mi, danas, juče sam se vratio, setio sam se moje bake, jer moraš da poštuješ trpezu ljubavi i sve što se na njoj nalazi i kako s tim i gde. Jer to su osnove života kasnije i od toga se u stvari gradi čovek. Hvala tako puno. Je, brate, dragi moji brate. Hvala ljudi što... Hvala svima, hvala svima. I naravno, podržavajte kanal i sve što radi otac Ivan, mi smo zajedno išli u Bogosloviju, ja ga poznajem iz nekih mladih dana, ali eto, Bogu hvala, što se kaže, čovjek uzrasta, radi, sazreva, želim mu puno uspeha i da ova priča dobije zamajac pravi i da ovakvih kanala bude što više kvalitetnih, konkretnih, životnih, molitvenih, jer posle ovoga, ako potrošimo lepo vreme, onda ćemo i lepše spavati i sutra lepše ustati, što se kaže, u novi dan. Tako je, brate, ja ti želim prijetnu i laku noć i da ti pohvalim majicu, majica ti je fantastična. Hvala ti. A svi gledaju šta piše. Da, znači, odlično ti je Crna Gora, familija Srbija. Pojavili se sada, znaš, mi kad smo bili klinci, bilo je nešto, da li nosiš ovo ili ono, ali sada je potpuno lični pečat. Hvala, Marija. Deca omladina daju lični pečat, prave svoje majice, znaš. Ali to su poruke ili grafite. To su sad zanimljive stvari. Ti kao spomenici mali vremena, znaš, kao epitafi.
prođeš, Tako je. vidiš, evo, ja vozim kola, sad prođem nekom ulicom, vidim, evo, klinci nacrtali karte ovako i maltene istoriju kroz 4 tačke. Ja kažem, genijalno, ali vidiš, oni su našli način da pošalju poruku, jednu zdravu poruku kako oni razmišljaju. Eto, Tako je, brate. hvala. Odmaraj, hvala ti puno. Eto, Čućemo se mnogo ponovo, ljeta, neka Gospod čuva i što se kaže, samo hrabro. da nam opet budeš ovde gost Eto, u našem, ako Bog dragi da. našem Dragi druženju. radujem se. I hvala ti još jednom, naravno želim da sutrašnji dan prođe najlepše moguće. Pomijani nas grešne da nas Gospod malo ohrabri. Da će Gospod, sve će biti dobro, da će Gospod nam mnoge blage može godine. Ja naravno pozivam sve naše večerašnje gledaoce da lajkuju ovaj video, obavezno jedan palac gore, Dobro, da zaprate ovaj kanal, da ako želite da podržite imate link u opisu ovog videa i naravno, kao što sam rekao na početku, počeli smo sa tim kratkim videozapisima gde ćemo mi vama dati one priče za koje mi mislimo da su zaista dobre i kvalitetne, a ne da gledate ove glupove clickbaitove po novinama i nemam pojma gde, nego da gledate prave stvari gde ćemo se svi zajedno utvrđivati u veri. Hvala puno, Bog čuvaj i blagoslovio, sutra sa vama Otac Peđa u razgovoru, moliti ćemo biti Dragana i ja. Otac Peđa će da se vrati, da prenese utiske, a mi ćemo za kraj, ako se slažeš, da pustimo upravo jedan pozdrav Oca Peđe, koji vam žele da pozove sutra sve ljude da dođu. Hvala mu na podršku. Svako dobro želim i prijatno veče. Pozdrav iz Patrijaršije, s Bogom. Prijatno vam. Samo da vas podsjetim, sutra u subotu 26. juna na Adi Ciganliji u 9 sati početak liturgije, posle ide druženje, ugodan program, sportske aktivnosti, naravno Pavle će biti tu i ekipa Pop-Up 3. Održavat će se na mestu gde su stadioni, dakle kada dođete na kružni tok, na drugi izlaz krenete desno i tu su stadioni gde je golf teren i tako dalje, možete uvek pitati nekog, on će vas uputiti. Dođite tamo da se zajedno pomolimo, da se zajedno družimo, provedemo jedan prelep subotnji dan na Adi. Vidimo se sutra. Vidimo se.